Nerd Studio. Anastasija, ti si već, ti si 14 godina, već si ozbiljno formiran pevač. Fantastično kontroliše svoj glas, svesna si sveg svog kvaliteta, to je lepote koje boju koje tvoj glas ima. Svaka čast. Hvala puno. Vidi, pevaj, samo skuplji iskustvo i traži neke pesme poput ovih, jer mislim da si ovome fantastično snalaziš i da, kažem, ne mogu da verujem da si tako formiran vokal već. Mislim, svaka čast. Mogla bi da snimiš svoj album sutra. Hvala puno. Svaka čast. Anastasija, dobroveče. Gde je ono malo dete koje se takmičilo nekada? Tu je, tu je. Ali je sada jako poraslo. Svaka ti čast, još bolja si nego što si bila. Scena ti je kao i obično mala, kolika god da je. Zaista si bila fenomenalna, odličan izbor pesme. U stvari ti si neko ko odlično zna kako se i šta radi u show biznisu i uopšte na sceni. I umeš da, uvek si umela da dobre pesme da biraš i scenski nastup i naravno stajlinzi i sve ono čega se svi sećamo. Tako da veliki aplauz za tebe. Hvala puno. Bravo i samo tako nastavi. Ćao, Anastasija. Bravo. Toliko sam ponosna na tebe jer stojim iza svake reči koje sam ti rekla pre dve godine, ne znam da li ima toliko kad si se takmičila. Ti imaš sve ono što treba da se ima. I glas, i energiju, i scenski nastup. I sigurna sam da pred tobom stoji jedna ozbiljna karijera. Bravo. Hvala bravo, puno. Bravo. Hvala.